Otvaram oči zbunjen, gledam gde sam, da li zbog zime, ali slini ko da nisam svestan. Pogledak okolo, aha, ovo je ulaz neke visoke zgrade, ali osim ulazi nešto malo sprotova, ne vidim ništa od magle. Ulazim unutra, napolju ve, prvim stepenicama krećem, želim da se zgrejem. Hodam pravo kao da nazad ne mogu da koračam, kao da postoji samo napred neka sila jača, neka sila jača. Ulazim u lift koji je pravo ispred mene, još sam smrznu slina vukočena i ne moram da se penjem. U liftu je toplo, zidovi crvene i zelene boje, miran sam nekako, sve što zamislim, vidim, osjetim je moje. Ali neko škripanje počinje, ostaje koči, jer vozi samo prve spratove. Otvaram oči, zatim nastavljam da se penjem, ali sad tek koračam, da li sam ugrejan dovoljno, ne znam, ali pošto idem napred moram noge da nadjačam. Gledam u stepenice, okolne zidove, grafite, život je sranje, mico volite paki, krećenje, lečenje, previše informacija koja mi nimalo ne znače, ali odjednom ugledak nekog čoveka kako sedi i plače, a plako je smešno nekako, mada bilo mi ga žal, upita ga šta mu je, ne dižući glavu odgovara da nema snagi da je tu stao. Poželeo mi je sreću sa osmehom i da nastavim da se penjem dalje. Nije mi bilo jasno zašto se smer mi nekako zgrade delovala sranje. Sivilo zidova, tišina u nogama, odjednom mi vlada umor, ali otvoriše se neka vrata gde vlada humor. Uđi slobodno žurka, povika lik sa maskom preko face, zatim reče imamo alkohol, pravim dobre cica mace. Jedino šarenilo od lifta do ovog stana, ali nisam ni sutio da će humor zameniti rana. Jer kada mi je prišla ta cura, slatka mlada, dodala piće, joint lekova, zatim rekla bun svetom vlada. Bila je vesela ja zajedno sa njom, ali posle mnogo zadovoljstva upadam u jako težak lom. Lom u meni otru u srcu od nje i od poruka u veni povraća, gubim sve, dišem teško. Jebi ga kasno, ja nisam sve to smatrao greškom. Ispovraćao sam im tepih, one polu sve su napolje izbacili. Još su na meni krivicu nabacili, ma koji ih jebe, mada od svih njih one lik i cure nekako mi fale. Gotivim ih, iako sada trezvan i nemam za njih neke posebne reči hvale. Idem dalje, ali čudno sa više snage, pa se prisjetih onog ko je na stepeništu izgubio snage. Zabolilo me, ali mi nije samo jasno zašto se smeje, kada ne može ići gore gde ima humora, snage i nekog ko će da ga greje, tugo osetih. Ali smeh razumeo nisam, ni malo nemam vremena da analiziram, jer moram na gore da idem samo pravo, a zbog snage mislim da nema potrebe da mislim toliko glavom, jer ona mi ne treba da stignem u gore. Siguran u sebe, snaga u nogama, samo rokam gore. Stanari se penju, priču, ljudi se smeju, neki plaču, dobronamerno govorim da probude svoju stranu jaču, da je tajna u mišićima u nogama, a ne u čitanju glupu filozofskih slogana. I većina je rekla da sam pametan, da sam u pravu, ali odjednom u nogama počinje umorno, kao da sam u nekom kvaru i sam ne znam na kom spratu čitam. Mogi u tebi probudi svest, zavoli vetar i grom, grafiti su kojom i odjednom prave lom, težak lom u glavi, ne u nogama, jedva hodam, hiljade misli nekontrolisane, kao da sam na drogama. Oni što su mi govorili da sam u pravu, sada se smeju u lice, mi se smeju, govore da ti grafiti lažu. Znam da ne lažu, osetio sam meni snagu, lepšu, jaču, dražu, i sada nekako balansirano gore idem. Važno mi je da hodam, a ne dokle ću da stignem, da hodam, ali dostojanstveno, dignute glave, budnije svesti nego prema, volim svaki ovaj stepenik bre, sve prolaznike sa osmehom, srcem, dušom, dobrotom, tu sam dakle postojim, hvala Bože, dišem sa životom, snagu grudima delim sa ljudima, sa onima koji upenjuju, pomažu jedni drugima, sa onima koji se grafitima ne smeju, sa onima što se empatijom greju, i setih se ponovo čoveka što je sedao i dalje nije mogao, a zapravo postigao je mnogo, jer on je sa Bogom, osjeća mir i spokoj, za razliku od mnogih iznad gde vlada pravi pokolj, jer nije bitno do kog si sprata stigao, već koliko si sebe u toj zgradi digao. Da.